Za ovo subotnje popodne sam odabrala dve pesme, Reč i Tropar za dušu. Reč. Pokušavam pronaći reč što razdvaja dva raspolućena sveta. Kada trenutak sklizne u spoznaju, ispisat će se na prašini davno zaboravljene knjige. Šapnut ću je tebi, čitaoče, kao najveću tajnu drevnih udraca. Na plodnoj njivi belila, postajeću njeno seme, glav da utorim letinom. U pogledu tek pristiglog stranca prepoznaću prijatelja svog, kad šapatom izgovori je. Kotrljaću uz liticu do vrha svih svetova, patit ću u njenom bezrečju, onako kao što samo ja to znam. Iako sam najveće urlike odćutala, uzviknut ću baš nju u najvećem bolu trajanja. Urlik će moj uzdahom zamagliti okna bezvremena. Daću joj uvojak svoje kose, nek bude joj omče oko vrata. Na kraju igre da nestane zauvek, baš kao što ću nestati i ja. Tropar za dušu. Raskopčavam slutnju, poslednje dugme na košulji od marcipana. Vreli uvojci padaju po meni ko žar sa raspoglog kestenja. Bosa se uz lestice penjem, zvezda u čeze da upregnem. Postrojavam sećanja, davno izgubljene bitke olovnih vojnika. U tamni grumen oka sabijam prostor i vreme. Bespuće prosipa trag, srećom i tugom pokidan. Budim snove, na postelji maslačaka usnule ptica žada. Skriću ih peščana gnezda na obali smaragnog grada. Jedna po jedna će odleteti, ko minula proleća rana. Prosim nadu, na liniji života ispruženog dlana. Poslednjim izdisem okrenut ću zakrpljena jedra, ka mrkloj pučini gde svitac me čeka. Hranim ljubav, damar u stih i tropar upokojen. Samo sam nju u neznanju gralom ubiti htela, a bila je jača od mene, snažna i nepobediva. Bravo.